Pa zašto da ne radiš svoje? To ako... Pa zašto ne mogu da imam porodicu ništa? A to da, to jest stvarno. Ne mogu porodicu, ovaj... A, mislim, mogu, ne mogu, stvari, mogu da sam ostala ovde, ali ovde ne može se više leti. Jednostavno, ono, nema tu nešto budućnosti. A ja sam tela da otvorim nešto svoje pre nego što sam ušla. Na PR? Kao bar, restoran, nešto. Šta? Bar, restoran, nešto, kao kada. Voliš to? Volala bi to? Pa ja sam, moj tata ima restoran, moja mama radi u restoranu. Ja sam završila ugostiteljstvo fakulteta. Ja sam menadžer restorana dve godine. Opa, lepo. Bila sam dve godine. Kakav restoran? Koji, gde? U Mediteranu, u Hotel Mediteranu, u Bečiću. A, tamo? Ovaj, i... E, pa dobro, kad budem negde prolazila i išla tamo. Ne, to je bilo u akvaparku, onaj restoran. Mhm, znam. Akvapark. To pripada Mediteranu. I ovaj... Ej, gde ćemo? Samo ti sedi nekako... E, ovako ću, može ovako. I može jastuk ovaj ako stavi na tvoje. Tako sam planirala to da uradim, ali i tražila sam lokal, kako šta. Samo da ću malo stranjski. Međutim, nisam žurila. Ma da, ovo ovde dole, to je tegla pusta. Nisam žurila sa time. Ušto mi je lepo to, ja... Ništa nisam radila cijelo leto, sam došla, samo u junu sam došla, dala otkaz, u junu došla i cijelo leto sam planjala da kuliram i onda je Slobodan pre kraja leta saznala da ulazi. Mislim, nije ne znam.